Nagrada Pavle Vujisić za izuzetan doprinos umetnosti glume u domaćem filmu i glavna muška uloga u ostvarenju Mrak Dušana Milića, koja je naš kandidat za Oscara, dovoljno povoda da gost emisije Do detalja bude Slavko Štimac. Kad dođemo na finalni vakat, bit će kao juče. Poštovanje, ja sam zajedno. Kako ste? Evo dobro. Evo, to je naš lepi studio. Mi ćemo tamo da snimamo. Pa te specijalna okolnosti su bila stvarno, ja ne znam. Milić da te vodi na neku večeru. Kad vidi on, tu je ovaj kompil, jedna stvar kod nas u svojoj. Slavko, dobroveče, dobrodošli. Bolje vas našao, dobroveče. Nagradu Pavle Vujisić dodelile su vam vaše kolege. Da li je to najveći kompliment? Svakako, svakako. Ja mislim da čovjek, bez obzira kojom se profesijom bavi, najviše voli da dobije pohvalu ili priznanje, bolje rečeno, od svojih kolega. Tako da je i ovo meni, eto, tako izuzetna čast. Kude ga vodi? Kako pamtite saradnju sa Pavlom Vujisićem? On je bio... Stvarno sjajan glumac. Imao je posjedovo je nešto što je prava retkost, to je ono, čini mi se, do čega sam i sam došao kroz godine. Mislim, nisam ja došao, to je na drugima da ocene, nego u mojim razmišljanjima. Tu on posjeduje lakoću i posjedovao je lakoću i ležernost i samim tim veliku ubedljivost. I to je prava retkost. I zaista je bio fantastičan. Ja sam imao utisak da je dovoljno da se pojavljuju scenije, da ništa ne radi i da vas nešto vuče da njega gledate. Tako da je Pavle, mislim, bio jedan vanredno talentovan čovjek za taj posao. Film Dušana Milića Mrak nije lako gledati. Kako je bilo snimati ga? Jeste, film je težak. Film je težak, govori o strahu, anksioznosti, tuzi, neizvesnosti, svim onim valjda u čovekovom životu najstresovitijim situacijama. Ja igram lika koji brine o svojoj ćerci i unuci, pritom su mu zet i sin nestali nekoliko mjeseci pre toga. I mislim, prosto, to je dovoljna informacija da čovjek ne zna gde će prvo kad su emocije u pitanju. I lik je dosta zahtevan i onako, ako gledamo sa te glumačke strane kako mu priči, ja sam vrlo je... pipavo, nekako na ivici, ja sam pokušavao da napravim jednu pravu meru, da ne preteram, a opet da ne bude preslabo. I jako sam se oslanio na intuiciju, naravno sa Dušanom i sa Danicom, divnom glumicom, Danicom Ćurčić, koja mi igra ćerku. I smo imali svaki dan, ja mislim, kad bi se vratili sa snimanja, onda bi se dogovorili, pa onda sednemo u hotelu i onda malo pričamo o sutrašnjem danu i dogovaramo se zajedno i tako. Tako da je to bio način na koji smo radili. Dušan je tu glavni, u smislu on je potpuni autor, on je napisao scenarijo i normalno režirao, imao je neku svoju viziju, on je to... nekako stavio u formu, uslovno rečeno, žanrovsku formu horora, pošto mu se činilo, meni se čini, a sad ispravit će me on ako se ja varam, da mu je to bio nekako najbolji način da pokaže šta kroz tu formu, da pokaže sve te strahote koje čoveku mogu da prolaze kroz njegovo srce, kroz emocije i tako dalje. Vašu unuku u filmu igra devojčica Miona Ilov. Da li ste joj pomagali s obzirom na to da ste i vi bili glumac još kao dete? Miona je vrlo inteligentna devojčica i talentovana i nije trebalo
nije trebalo mnogo da se objasni šta treba da uradi i ona je to radila zaista, zaista jako dobro. Meni je to naročito bilo blisko jer sam ja u njenim godinama počeo da igram na filmu i naravno kad god je nešto trebalo ja sam bio tu na raspolaganju da je posavetujem, da je kažem šta ja mislim o tome. Naravno i Danica je bila tu također. Znači, nas dvoje, osim reditelja, smo uvek bili pored nje. Vidim i po njenim izjavama da joj je to prijelo. Tako da, eto, trudili smo se. Film je zajednički rad. Bolji ste glumac koliko dobro sarađujete sa drugim glumcima u sceni, bar po meni. Šta je vama bilo najteže na snimanju filma Mrak? Naravno, prolaziti kroz dušu čoveka koji je u takvom jednom očajnom stanju je zaista nešto gde treba biti oprezan i gde treba to verno prikazati. I tu sam se, kažem, rukovodio prilično svojom intuicijom, jer nekako čini mi se da sam najbolje znaš ako si falš i ako si istinit. Najbolje osjetiš. Jes da će ti ljudi reći ne, dobro je bilo, sigurno si, sve je u redu i tako dalje. Ti negde duboko osjećaš da nije bilo baš najbolje, nije bilo kako treba i ispraviš sebe. Tako da, eto, to je bio način. Imam 11 godina. I živim na Kosovu, ali ne u kući u kojoj sam rođena. Naša je bila u drugom selu, izidana je od cigle. Posle dešavanja u martu ove godine, ostalo nas je samo 6 u školi. Svi drugi su otišli. Mama, šta se desilo? Stani! Spakujte se i odlazite odavde. Hajde. Vlast koja je zadužena za nas kaže da se ne brinemo jer nas oni čuvaju. Čuo sam sve što se desilo, evo. Ti misliš da će ljudi da ostanu ovde za tvojih 5 žice? Potreban si nam ovde, ne smeš nikako da odeš. Od Uskrsa nam struja sad nestaje svaki dan. Noću skoro više uopšte ne spavamo. Veliki je strah među ljudima. Zaštite od straha. A šta vi mislite o filmu Mrak? To je film koji je na neki način već dobio više nagrada na našim festivalima, a sa druge strane njegova premijera na festu je bila zaista upečatljiva, jer se našao u konkurenciji filmova koji dolaze iz mnogo bogatijih zemalja, a kada se taj film pogleda i svi ti filmski i tehnički standardi koji postoje u njemu su toliko reprezentativni da on ne samo da se izdvaja od tih filmova, nego u mnogim elementima prednjače u odnosu na filmove koji dolaze iz bogatijih produkcija. Tako da je to prvenstveno bio veliki bioskopski doživljaj gledati jedan takav film u jednoj reprezentativnoj dvorani i to je u svakom slučaju ostavilo poseban utisak. Naravno, to je jedan aspekt, a drugi aspekt vezan za to o čemu je reč u samom filmu. I to je film koji postavlja niz pitanja, niz bolnih pitanja koje se nalaze pred ovom
zajednicom i on se trudi da pronađe jedan najbolji način da se to posmatra, ali ne da se zauzima strana, nego da se zaista taj jedan veliki problem vezan za Kosovo koji već više vekova muči ovdašnju zajednicu, da se na novi način preispita. Tako da je u tom smislu taj film nešto što svakako pleni na oba polja, na tom polju intelektualnog promišljanja i tih filmskih kvaliteta. I ono što je dakle meni bila prva asocijacija za taj film kada bih ga posmatrao kao jedan artefakt namenjen tržištu, to je nešto što ukazuje na njegovu delimičnu srodnost nečemu što se može nazvati psihotrilerom. I to psihotrilerom najreprezentativnijeg kova, nečega što pripada možda najzanimljivijim američkim ostvarenjima tog žanra u ovom trenutku. Tako da je sama ta činjenica da se on našao kao kandidat Srbije za Oscar za najbolji strani film, je veoma interesantna jer on na tom planu filmskog jezika apsolutno korespondira sa onim što su navike američkih filmskih gledalaca. Sad, naravno, uvijek je pitanje koji drugi elementi su tu u igri, kako će se sve to na kraju rasplesti. Kako biste vi radi odredili Mrak kao horor ili kao psihološki thriller ili šta biste, koju biste odrednicu stavili? Ako me pitate baš da se opredelim, pa psihološki thriller možda. Da. Sa tim što tu postoji zaista jedna specifičnost da to može tako da se čita, ali da to nije osnovna intencija autora filma. Da tu postoji znači, neke druge stvari koje su u prvom planu. I ta ravnoteža je na jedan način dobra, jer film oslobađa toga da se nađe u jednom ili drugom polju, u polju tog politički angažovanog filma ili u polju čistog žanrovog filma, nego je to jedan balans koji se stalno odvija tokom samoga filma i jedna strana spasava drugu stranu. I to je dakle, bila jedna velika veština autora da se time bavi. I sada to je ono što se tiče tog, dakle, samog autorskog pristupa, ali je uvek to problematično kada je reč o percepciji tog filma, jer taj film nije imao adekvatnu poziciju kada je reč o plasmanu na međunarodne filmske festivale. Taj film je puno kvalitetniji i on je zasluživo i zaslužuje puno bolji tretman na evropskim filmskim festivalima, tako da se nadam da će ovo na neki način da podigne njegov rejting. Da li, Slavko, po vašem osjećanju ovaj film može da komunicira sa stranim gledalcem? Pa ja mislim da je Saša baš načeo to, da čini se da a priori predrasuda postoji, jer se valjda zbog Kosova, jer ljudi pre nego što pogledaju film sude već, a ovaj film nije zaista, nema političku afirmativnost, više u pitanju ljudska priča zaista i a čim je ljudska priča, ona je sama po sebi univerzalna. A inače, bilo koje delo koje se pravi, ako nema univerzalnost, onda nije vredno, zaista. Ne možemo mi, što kažu, za svoju sobu da pravimo film, nego da komuniciramo sa ljudima, naravno. I šta biste da se vratimo filmu Mrak, rekli da je najveći kvalitet ovog filma? Pa, svakako je to ono što je zaista superiorna demonstracija rediteljske veštine. Znači, to je definitivno na delu. Dušan Milić je već pokazao kao jedan od
kvalitetnih reditelja u okviru srpskog filma, a u ovom filmu je to podignuto na još viši nivo, pogotovo zbog toga što je reč o jednoj priči koja bi se mogla nazvati kamernom i da je to situacija koja je puna klaustrofobičnosti, a zapravo iz te svedenosti, kamernosti, klaustrofobičnosti, zahvaljujući toj fascinantnoj šumi koja okružuje njihovu kuću, dobija se zaista jedan pun efekat kada je reč o uživanju u filmskoj slici. Ajmo, Dobrice. Ajmo, Dobrice, nećemo moći to tako izdaleka. Znaš ti kako ovo ide, jel? Ko je? Ma ti nisi nikad? Ne. Šta ne? Nisam nikada bio zaljubljen. Šta ćemo sad, nemam ovde nikakav priručnik da ti ponudim, hm? Možda da ti pokažem ako budeš prišao u nekom trenutku, šta misliš? Ajde, Dobrice. Ajde, dođi tu, ako nemamo sad ceo dan, da se snebivam. Dobrice, to ti 20.000. Dinara? Ne, eura, pa dinara, brate. Ali ljubav nema cenu. Ovo što smo ti i ja sad radili, to nema baš nikakve veze s ljubavljom. To je tako malo. Pa ti daj više ako ti je malo. Šta je ovo? Uzmi to sve, slobodno. Hvala, Dobrice. Film Ime Dobrica, prezime nepoznato je specifičan. Šta je bio vaš motiv da ga snimite? Jeste, ja sam jedan od producenata. Srđe je scenarista, Srđa Penezić. Ja sam, što kažu, tu sarađivao nešto malo. Srđe je i režirao i Srđe je i montirao i njegova ideja je bila da iskoristimo tu situaciju da sam ja odrastao na filmu i da uradimo nešto što, bar tako neki ljudi kažu koji bolje poznaju istoriju svetske kinematografije, niko nije uradio, da jedna te ista osoba igra lik u rasponu od 40 godina. I onda, pošto je Srđa inače radio dugometražni animirani film, ima to iskustvo, odličan je sa postprodukcijom, sa specijalnim efektima i tako dalje, on je to... dobili smo materijale, negative, skeniranje i tako dalje, sve što je trebalo i tako je to urađeno. A motiv da se uradi film, to je, Srđe je bio inspirisan jednom pričom. Motiv je u principu da se uradi nešto o ljudskoj dobroti, o dobrom čoveku i način na koji dobri čovek, način da dobrotom menjate ljude oko sebe. Pošto, kao što je Srđe rekao, kaže, teško je raditi, dramaturški nije zahvalno raditi i pisati o dobrom čoveku, pošto je on dobar i to je to. Ništa se praktično ne dešava, ali u stvari dešava se to, da se ljudi oko njega menjaju, da on utiče na to. I to je bila ideja i Srđa, moja supruga Vesna i ja. Mi smo stari prijatelji i tako u stvari moram da priznam da je inicijativa potekla od Vesne koja je naterala Srđu da napiše to na brzinu i dobili smo sredstvo u Filmskom centru Srbije i bilo je divno raditi i eto, ono na što sam najviše ponosan kad na snimanjima posle toga srećem stalno ljude koji su radili u filmu Dobrica, koji su tako lepo pričaju o tom iskustvu i tako. Mi smo se trudili da i sama atmosfera na filmu bude adekvatna onome o čemu smo radili film. A nešto sasvim drugačije od Dobrice je junak kojeg igrate, na primjer, u seriji Crna svadba. Da.
naš je posao da mi poverujemo u tog čoveka, tako kakav je. A kako je igrati masovnog ubicu? Kako čovjek to... Kako se izbori sa tim? Jedna od stvari, kad sam pročitao scenariju, prvo sam video da taj čovjek ne ubije ni jedno dete. I moram da priznam, to sam rekao i najmanji reditelji, da je to slučajno bilo tako neka scena, ja ne bih pristao da igram. Druga stvar, to nije čovjek. To je čovjek opsednut, robot, android, kako god, u ljudskom liku i tako sam ga ja doživio. Tako mi je bila namera. Zato je on onako leden i nemilosrdan, bez ikakve emocije, ni loše, ni negativne, ni pozitivne. Prosto tako nekako sam otprilike zamišljao da bi taj lik trebao da izgleda. I opet, ponavljam, opet sam se dosta odlično je napisano, zaista. Ovi momci su temeljito uradili scenarijo i Nemanja, reditelj Čipranić, je bio baš onako pripremljen, sjajno. Baš mislim da ima dobru, baš sjajnu budućnost kao reditelj. I tako da mnogo lakše igrati nešto što je dobro napisano i u kontekstu čitave priče je to bilo, mislim, lik je nekako konsekventan. Koliko su uslovi rada na snimanjima danas bolji nego kada ste počinjali karijeru? Pa sigurno je lakše sa našeg stanovišta. Meni je lično mnogo lakše. Nekada je bilo prosto nepodnošljivo kako je manji prostor u enterijeru, tako je bila rasveta. Danas su toliko osjetljive kamere da prosto ne treba rasvete. Druga stvar, nemamo ono opterećenje da se troši traka koja je bila skupa nekada, pa ako radite, kad radite treći dubl, već imate grižu savesti, ja trošim traku i tako dalje. Danas je sve to drugačije. Tehničke mogućnosti su fenomenalne. Zaista, mislim, čovjek, ljudi se vrate sa snimanja, uveče mogu gledaju grubo montiranu scenu. Drugo, za popravljanje, za čišćenje nekakvih stvari unutar scene, postoje softveri koji tu jako pomažu. I sve u tom smislu jednostavnije. Ja nemam ništa protiv toga, čak mislim da je to stvarno sjajno. I obično vas ljudi kategorizuju kao dramskog glumca. Treba li uopšte stavljati te odrednice uz ime nekog glumca? Mislim, mnogo glumaca nije probalo da igra, nekako se odredi kao tip glumca. Ljudi mu nude samo uloge, komične uloge ili opet dramske i tako dalje. Tako da nema prilike da se pokaže i na tom drugom polju. Tako da, zaista, nekako bi voleo više da čovjek ima prilike da proba i nekakve drugačije tipove uloga. Eto, meni se desilo, igram već jedno, dva, tri puta sam igrao u zadnje vreme negativca, nekako za bio percipiran kao neki dobar dečko. Šta vas najviše raduje u vašem poslu? Pa najviše me raduje kad priredimo neki lep doživljaj ljudima koji gledaju to, naravno. To nije nikakva fraza, to je zaista, to najviše ispunjava. Pre početka snimanja rekli ste mi da nije uvek lako podneti pažnju publike, novinara, ali nekako na kraju se ipak izborite sa tim. Jeste, ja zaista iskreno nisam ljubitelj prijavljivanja u javnosti, takav sam, nisam, teško mi je nekada da objasnim ljudima da nisam ni arogantan, da ne pravim neke naročite izbore sad sa ovima ljudima, neću da razgovaram, uopšte takva stvar kod mene ne postoji, ja jednostavno pokušavam da se što manje pojavljujem u javnosti. Druga stvar,
izađe nešto što ste radili, onda je u redu da se stane iza toga, da se kaže nešto o tome i eto, to je otprilike to. Slavko, hvala vam na razgovor. Hvala vama što ste me pozvali. Pošto se moja omiljena rečenica u vezi sa Slavkom bila iz filma Vuk samotnjak, piše Hund, ali piše i Mile. To mi je bila rečenica koju često ponavljam kroz čitav svoj život. Jer to on kaže u filmu kada brani svog psa. I onda kaže Hund je kao nešto opasno, a Mile je nešto ono, kao Milo i domaće. A u suštini je Hund pas, prijatelj, a Mile je neprijatelj. Dobro, da, dobro, dobro. Ponović me zvao. Nešto smo razgovarali pre jedno par meseci i kaže ima Vučerka i zove da nam i Mile mu je ime. Zbog toga. Zbog toga.